Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Dragi moji, nadam se da ste dobro, što vam leta zaista od srca i želi. Danas se prešla pripremam pizza rolat od gotovih kora. Kako leta priprema, ostajte sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. I da bismo napravili pizza rolat, naravno, potreban je pre toga film. E, ja ću prvo umutiti 4 jaja. Kada sam dobro umutila jaja, dodat ću i 200 ml jogurta. Dodat ću jednu kafenu kašičicu soli i jednu također kafenu kašičicu praška za pecivo. Dodajemo odmah i ulje, 100 ml i na kraju 4 kašike brašna. I krećemo sa premazivanjem kora. Ako su kore malo deblje, vi možete svaku pojedinačno da mažete ovim filom, a ako su tanke, možete svaku drugu. Ja ću, kao i uvek do sada, svaku koru. Neću preskakati nijedno. I evo krećemo. Ide sada druga kora. Tako. Fil. Jedna kašika. Dve. Tri. Sasvim je dovoljno. Ovo je treća kora. Ponovo fil. Lepo svuda po ivicama da nanesemo. Tako. Još malo. I idemo sa četvrtom. Ovo je sada peta po redu. Ponovo fil. Šesta. Ponovo fil. Sedma po redu. Ponovo fil. Osma po redu. Ovdje fali malo dela. Ovako ću ja to. Tako. Znači, osma, ponovo naleti fil. Deveta po redu. I deseta, i ovo je posljednja kora. Znači, nanećemo i tu malo fila. Samo ostavite jedno, dve kašike da imate da premažete rolat pre pečenja. Preko desete kore i fila sada nanosimo kečap. Preko kečapa ide kačkavelj. Preko kačkavalja stavit ću i pečurke, sveže i iseckane. Dodat ću malo rendenog kačkavalja preko pečuraka, a sada ide šunka. I preko svega na kraju origano. Po želji. Koliko volite, toliko stavite.
Krećemo sa uvijanjem našeg rolata tako što ćemo najprije stranice malo ovako zatvoriti i s jedne i s druge strane. Rolat ću premazati sa preostalim filom, tako isto ako vi rešite da pravite uvijek ostavite jedno dve kašike je sasvim dovoljno. Rena se već greje, uključila sam na 200 stepeni i rolat ću peći nekih 30 minuta. Pa se vidimo, dragi moji, na degustaciji, ali pre toga da stavim malo i u dozgo susa. Evo još jednog recepta, dragi moji, iz moje kuhinje, pizza rolat. Mogu vam reći, brzo se sprema, još brže se jede. Samo ovo što je ostalo, verovali vi ili ne, jeste da je vruć i sve, ali mi smo je smazale baš onako u cugu, što bi se reklo. Fantastično je. Ako želite da napravite ovako nešto, vi zapratite kanal Letina kuhinja, podržite moj rad, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leta pozdrav sve moje drage prijateljice koji pišu divne komentare, pozdrav za sve moje pratioce i do nekog sljedećeg viđenja. Leta vam želi puno, puno, puno zdravlja. Ćao!